Pozdrav YouTuberi, kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli danas novi klip. Danas ću da uradim jedan novi izazov. Danas ću da uradim izazov sa... Kao što vidite ovdje napravio sam najveći kornet sladoled. Kao što vidite baš je veliki. Ništa, danas ću pokušati da pojedem što brže mogu, znači ovaj ceo kornet. Ovdje ima otprilike 1000 kalorija, možda malo manje, malo više. Ništa, to je to ljudi, krećemo, ovdje imam štopericu kao i uvek, pokušat ću da pojedem što brže mogu, znači ceo ovaj kornet. Tako da to je bilo to, krećemo. Smaraju ovi gavrani. Evo ljudi, počelo je vreme, ništa, krećemo sada sa izazovom. Ajde vidimo kakav ukus ima ovaj sladoled. To je bilo to, živeli! Ovo je baš ukusno. Nisam još stigao do korneta. Ima baš puno ovoga se jede. Eto ljudi, pojeo sam, ovo je bilo baš puno slatko. Mislim ljudi, to je to. Uspio sam da pojedem cijel onaj kornet. Ako ovaj klip bude imao preko 1000 lajkova, potrudit ću se da naručim najveću gumenu glistu i da pokušam da odradim taj izazov, da pojedem znači najveću gumenu glistu. Tako da lajkujte ovaj klip da vidim da li želite da odradim i taj izazov. Sljedeći klip ide Q&A, tako da možete mi postavljati neka vaša pitanja u ovom klipu, znači napišite neka vaša pitanja. Tako da to je bilo to, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, nadam se da vam se sviđao, vidimo se na neki drugi.